Olivera Ćirković je naša gošća. Predstavljamo knjigu Ja, panter, ispovest. I kažu da je ovo najbolje, bolje od akcionih i thriller filmova, ali i duboka psihološka drama. Dobro jutro i dobro nam došli. To je kao Ocean Eleven, 12. I sad ima 8, novi film. Ti si živjela kao u hollywoodskim filmovima. Ja ne mogu da zaboravim onu scenu koja je objavljena u svim svjetskim medijima. Ti je kao top model i vodite neka mala policajka na listice, a ti si elegantna, kaže, čuvena košarkašica, reprezentativka, uhapšena u Grčkoj kao vođa Pink Panthersa. Ja sam od tada želio da te upoznam i prvi put smo se sreli dok si bila u zatvoru. Pred tobom su bile tri optužbe na po 12 godina robije i ti si meni rekla, izlazim ja, vidimo se u Beogradu za neki mjesec, i ti si se meni posle nekoliko mjeseci javila. To je kao u hollywoodskom filmu i tamo je to nemoguće, ne bi verovao. Tamo je to najteže, to je zemlja ludila, znači pravosuđe ne postoji, to je sve toliko prepletano i puno aljkavosti da je to, ako je negde teško to ostvariti, to je u Grčkoj. Ali eto, dobra volja u meni, energija, snaga, borbenost, sve se to skupilo i malo sreće normalno, ne može se ni bez sreće. I ja sam stvarno verovala tada, iako tada je moj položaj bio mnogo gori nego što sam ja vama tada ispričala na televiziji. Nisam stala da šaljem. Tada je bila jako teška situacija. Tri optužbe na po 12. Bile su tri optužbe na početku, jedna od 12, jedna od 12, jedna od 8,5 godina. Ta od 8,5 godina je pala, izašla sam nevina. Ali ona me u stvari, to nije moguće objasniti normalnom svetu, niti bilo kako, bilo kojoj drugoj zemlji, pravosuđu bilo kojoj druge zemlje. Ja sam zbog te kazne na kojoj sam izašla nevina na drugom apelacionom sudu izgubila 3 godine odležane kazne. Faktički od te 4 godine koliko sam bila unutra kad ste me vi posjetili, ja sam ukupno odležala 5, ja sam izgubila i te 3 godine. Znači bila sam faktički godinu dana su mi računali zatvora i ja sam imala ispred sebe jedan put koji nema kraja. Znači, moje šanse tada izađem su gotovo minimalne, gotovo nikakve. Čekala sam u to vreme i neku odluku Vrhovnog suda koju i on je potvrdio da sam izgubila te godine. Tako da je moj dolazak u Beograd bio abstraktan sa stanovišta pravosuđa i pametnih ljudi. Kad si mi ti govorila, ja sam mislio da eto, hrabriš sebe. Ja nisam hteo da se suprotstavim jer sam te sažaljeva, mislio sam... Pa da, hrabrili ste i vi. Ti ćeš istrunuti u zatvoru. To je izgledalo strašno, zatvor Tiva. Jedan krug, drugi krug. Alcatraz. Alcatraz. Jedan zid, drugi zid. Ja kad sam ušao u taj zatvor, nema obezbeđenja, otvaraju se automatski vrata, jedna, druga. Evo sad da vidimo da li je režija spremila snimak tebe u zatvoru. Aha, imamo i to. Možemo da pogledamo? Režija. Režija nas ne sluša. Režija, ne spavajte. Da. We'll be right back.
Evo, vidjeli smo Olja susret našu zatvoru. Ovo smo mi krivići snimali, zabranjeno je. Da, to znam. Snimati i ove zidine. Strogo zabranjeno. Ono što ja prvo primećujem je da ste tip-top sređeni i u zatvoru, a drugo što se primećuje je da neverovatno slikate. Ste znali za taj vaš talenat pre zatvora? Nikada, nikada, nikada. Prvi put u zatvoru. Ti si od zatvora napravila Sikstinsku kapelu. Ljudima nije jasno gdje smo mi ovo razgovarali. Oni su mene pitali šta je ovo. Ovdje su i Snežana, i Sejan Patuljaka, i Crvenkapa. Ovo je zapravo jedna prostorija, dečija soba, gdje zatvorenice koje su zatvorene primaju decu. Dovode im decu. I ti si zato rasekala ove prizore da bi deca se osjećala kao u nekom zabavištu. Ministarstvo pravde je podržalo taj predlog. Već su se upoznali da ja slikam i po drugim delovima zatvora, oslikala sam zido i to je delovalo dosta dobro. I onda je ministarstvo pravde ponudilo meni da li ću ja oslikati, to je bio prazan prostor, bila napuštena jedna prostorija i oni su otvorili. I ja sam onda to oslikala i onda sam kasnije dobila i nagradu. Došao je ministar pravde u tu prostoriju sa čitavom svitom, bili su i protivnici, neprijatelji, javni tužioci, sećam se, bili su i... A ti si fascinirala ministra pravde. Ministar pravde, da, bio je tu. I neposredno, posle toga došao sam ja ovdje u zatvor i kad smo se videli, i ja sam vidio da je stvar rešena, jer si osvojila ministra pravde. Jesam ga osvojila, ali me nije on pustio, nego je bilo malo grublji način bio. Nije bilo samo moj šarmantan osmeh i lepo slikanje. Posle sam ja se tu... Kada sam vidjela da kraj nema taj moj put u zatvoru, onda sam ja pribegla drugim metodama, a to su bile pomalo grube i divljačke metode. Ma vidjela sam da nema kraja i počela sam da pobunjujem muške zatvorenike, političke zatvorenike, to je najjače jezgro. Na kraju su tebe pustili iz zatvora da ne pobunjuješ zatvorenike? Pa, generalno da. Da se ne napravi pakao? Jao što volite, skandal, gospodine Mariću, da se ne napravi pakao. Istina, ogroman bi problem bio da se dignu, osim tog pakla koji je dodako. A kako ste ih pobunjivali? Pa nisam pobunjivala, ja sam tražila pomoć. Naravno, kada sam vidjela šta se dešava i da tu jednostavno sam u problemu. I si bio u strahu da ćeš provesti mladost i život u zatvoru? Ma nema kod mene straha. Kod mene je samo borba za opstanak i jedan gen borbeni. I ja kada sam u najtežim uslovima, ja samo razmišljam o pobedi i o borbi. Ja ne razmišljam, jao, gotovo je. Ja sam tako da sam pomislila od prvog trenutka zatvora, ja bih pala, klonula bih, ja ne bih mogla ni da završim tu moju kaznu. Ali hajde da pričamo o onom periodu pre zatvora i otkud to da ste vi u zatvoru, bavili ste se sportom, taj sportski duh i tova borbenost i volja koju pominjate, pretpostavljam da je M genetski, M od sporta kojim ste se bavili. I onda kako ulazite u ovu priču? Sve kreće sa udajom, je li tako? Kreće sa udajom, ali to je, on je neposredno, taj čovjek, to je moj bivši muž. Evo, vidio sam tvog bivšeg muža kad sam posjetio centralni zatvor. On je izručen iz Švajcarske. I neverovatan čovjek, intelektualac, koga zanima i u neke stvari, niko ne bi rekao da je on Pink Panther. Pa tako smo negdje i počeli našu vezu. On je bio šarmantan čovjek. Ja sam znala, nije se uopšte on eksponirao, niti pominjao kriminala, nije ni krio. Znači, bio je jasan, dao mi je do znanja jasno, ali bio negdje šarmantan. Bio je obavešten i dalje informator. Ako nešto hoću da saznam, ja ne čitam Kurir, ne otvaram vesti. On mene zove iz centralnog zatvora i ja saznam odmah. Čekaj, on u centralnom zatvoru? On u centralnom zatvoru daje informaciju. Bolje zna šta se dešava u Srbiji nego mi koji čitamo. Juče znao kod koga. Juče sam gostovala na Pinku i nisam znala uvažena imena i prezimena ili imena tih voditelja koji su me pozvali. Ja se izvinjavam. On mi je dao odmah informacije. Znači, sve informacije u okviru Srbije, regiona, Evrope i sveta stižu iz centralnog zatvora. Ako ne znate šta ćete, pošaljite poruku. Čim bude izašao, on je sada u zatvoru zbog saobraćenog prekršaja koji je napravio prvo što je pao u švajcarski zatvor. On će naravno doći u ovu emisiju kako dolikuje. Znači, ovdje se dolazi i pre zatvora i posle zatvora. I pre nego što te likvidiraju, i čak i ako te likvidiraju, može dođeš u ovu emisiju. I kad te likvidiraju da si se podigao ponovo. Ne, ovdje može da se vaspustaju. To je dobro.
Da, tako da pozivamo i ove škaljarski, kavački. Ako nemoj da preterujemo. Ali Vera, kako ulazite u čitavu tu priču? Teška je to priča i duga je to priča. Nemamo mi vremena, a i ne voli gospodin Marić sad da preterujemo ozbiljnosti. Ako možemo da napravimo neki skandal ovdje, nešto veselo da ispričamo. Može, šta je bilo najskandaloznije da vi dođete do zavisa? Pa sve je i sve što je tužno, ne u stvari veselo. Evo recimo, kako si ti pobegla iz zatvora? Ti isto si uspela da upravu zatvora ubediš, da slikaš, ti si oslikala kancelar, imao si plan da pobegneš iz zatvora. Pa istina. I javila si svojim prijateljima koji su ti pomogli u tom. Pa nisam baš javila, to je malo više od javljanja. To je jedna organizacija, jedna priprema. Ima tu i ozbiljnosti u celoj priči, a ima i neozbiljnost. Ozbiljnost je da su ti momci jako spremni, ozbiljni, to su pravi. Ti koji dođu da te spasu iz zatvora, to su mnogo hrabri ljudi. Nego ja to tako ispričam negde veselo, pa mi to izgubimo tu notu. Ne, ljudi misle da je to anegdota, da je to šala. Ljudi misle da je to anegdota, pa nije to nikakva anegdota. To je jedna definitivna opasnost koju ja negde ispričam kroz neki, uz neki humor i onda to dobije neku drugu primjesu, a to je dosta jedan ozbiljan čin i u zatvorskoj civilizaciji najveći moguć. Ali ti si uspela i te ljude da uvučeš. Pa imam ja nešto, evo i sada negdje. Uvučeš, evo recimo ti ljudi su bili prvaci sveta, bili su najveći na svetu i kad su tebe vidjeli, oni su od svega odustali i... Nije to tako, ja ne želim o tim ljudima... Ja sam razgovarao s njima. Ne, oni ne vole da se eksplodiraju. Oni su mogli se da trpe menadžere, kaže, ona je tako divna. Mi smo za nju spremni da poginemo sve. To nije tako. Ne, ti ljudi ne vole da se... Ne, ti ljudi ne vole da se eksplodiraju, nikad tako ništa neće reći. Oni su super i oni se... Meni su to u poverenju rekao. Pa u poverenju, onda nije u redu da pričamo ono što je rečeno u poverenju. Marice, pričaš što je rečeno u poverenju. Katastrofa. Znači, to nije u redu. Ja ništa ne pričam što je rečeno u poverenju. Znači, ja sam transparentna, otvorena za razgovor i sve što se tiče mene, ja to jasno dajem i govorim i o svojoj prošlosti i o budućnosti. Ljudi koji imaju veze neke sa mojim bekstvom ili uopće sa mojim delima, ja ih ne pominjem štiteći njihov identitet maksimalno jer su to pravi. Oni su u tvojoj knjizi pod... Oni su pod lažnim imenima, ali opisani... Čak su sakriveni, tako da ne može da se otkrije nikad ko su šta. Nikada, maksimalno ih krijem, maksimalno ih poštujem, maksimalno ih volim. Ko pročita knjigu, upoznaće se sa nekim likovima. Ona je izašla u petak, od prošlog petka je na kioscima. Ima je i u Vulkanu, knjižarama Vulkan, Delfi i službenom listu, ali mislim da je dostupnija na kioscima. Hoću da kažem da nikada... Čim izađete iz kuće, s posla, odmah... Pravo na kiosk da saznate nešto novo. Knjiga govori o Beksu i o nekim mojim odnosima u zatvoru i u mom bloku gde se nalazim i o slikanju, ali knjiga opisuje baš te likove koje ja štitim i kojima gospodin Marić cinkari sada ko su šta su. Znači... Nije, ja ništa nisam rekao, niko me nije razumeo. Jasno, niko. Ok. Ja baš opisujem neke ljude koje treba pročitati tu knjigu sa ogromnom emocijom, jer je moja ljubav prema njima beskonačna bila i oni su za mene uradili strašne stvari. To su svaki ponaosob 4-5 likova opisanih su priča za sebe i možda zanimljiviji likovi od mene, nego što su oni diskretni heroji. Nisu u situaciji da pričaju. Nisu u situaciji, oni su mladi ljudi, ne zanima ih nikakvog sponiranja. Evo, ovo bih da pročitam nešto. Kaže, bolje biti častan pljačkaš nego nečastan lekar, političar, sportski radnik. S vremenom sam ustanovila da živjeti kvalitetno u normalnom životu podrazumeva čoveka koji ne drži reč, dvoličnu ulizicu koja će prodati sve i svakog za manji ili veći interes. Uvredih većinu populacije sa ovim komentarom. Izvinjavam se srpski narode koga sam uvredila. Ako sam vas pogodila i uvredila, onda ste u toj ciljenoj grupi. Katastrofa. Olja, više u tvom svetu ima časti, hrabrosti, nego u ovom svakodnevnom koji je zasnovan na sveopštoj pljački naroda i neodgovornosti za bilo koji posao. Znači, šta god si uradila i što nisi uradila, ti si odgovarala. Jasno. A oni neće odgovarati bilo šta. To je nešto na čemu ja insistiram u zadnje vreme. Izlazim po medijima i prvi put imam negde prostora malo više i ja pokušavam negde da pošaljem neku poruku, ne neku promociju kriminala. Baš na tome insistiram da ljudi i koji su prestupnici ili bivši ili neki koji možda su i trenutno, ali malo se negde ograđujem o tom prestupu, koji su to prestupnici. Ja govorim isključivo o ljudima koji negde su živeli na isti način kao ja, odlazili preko granice, vezano za te ping
Pantere i taj neki mit i taj Robin Hoodovski način života i negde način rada i taj potpis. Vezan je za negde filantropiju, za ljude, džentlmene, ljude negde galantne koji bacaju novac i koji ne diraju negde svoju zemlju. Možda smo neke patriote lažne, ali smo opet neke patriote. Vi praktično naplaćujete ratnu štetu koja je možemo to i da Srbiji naneta za NATO bombardovanje, za sankcije, za satanizaciju Srba. Za bombardovanje. Za bombardovanje, za neku pravdu. Znači, negde da. I mislim da je glupo nas negde osuđivati. Mislim, ne treba nam sad, ne znam, ni slaviti, napraviti od nas. Dobro, ali ste vi neki Robini Hudovi naše. Negde imate neke časti. Stvarno taj neki kodeks, postoji kodeks časti kod nas i naglašen je, bar kod pravih sa kojima sam ja bila. Olja, ja znam više generacija zanimljivih ljudi sa naših područja. Ovi prvi što su odlazili na zapad, oni su pljačkali banke da nas više ne pljačkaju. Za naplaćivanje ratnu štetu za streljanje đaka u Kragujevcu. Za bombardovanje 6. aprila 1941. Kad ne može naša vlast, moramo... Pa nije vlast, Tito nije teo, potpisao sporazum sa Brantom i ono što nije Tito uradio, to su radili Ljuba Zemunac, Giška, Arkan. Da, sad ono što ova naša vlast posle 5. oktobra se udvarala zapadu, ali mora neko da kazni taj zapad za NATO bombardovanje, za sankcije. Eto, skupila se grupa buntovnika i sanjara. Da, i vi ste ko neki ajduci iz onih vremena, koji su naplaćivali štetu za kosovski boj, za razne propaste. Razleteli se po belom svetu i hajdučija. Ali negde nismo dirali našu zemlju. Ali kad tad neka pravda će pobediti, narod će ovaj srpski da vam kaže hvala što ste nas osvetili na tom mrskom zapadu. Malo se vi šalite, ali ja ću malo i da vam kažem da moju poruku narod čuje, i naročito u zadnje vreme gde sam ja jasna koji su moji neki ciljevi u budućnosti. Narod mene čuje i prepoznaje neku istinu i neku čast, pa taman ona bila i prestupnička, i mislim da počinje negde da me prati. Mogla bi da ugrozim ove pošten svet koji vlada. Ovako kako koračam, vidim da narod me čuje, osluškuje i negde dajem dobru poruku. Ja dajem dobru poruku, samo borbenost i čast. Budi častan, budi borben. Evo, kad sam bio mladi i kad sam prvi put ušao u tu kriminogenu strukturu i taj milje i video da je tamo mnogo uzbudljivije nego među ovim lažnim, poštenim svetom koji mi se zgadio zbog nemorala i užasa i pokvarenluka, ja sam video da ovdje ima čast, da su to žestoki vitezovi ulice, i oni su mene otkrili jednu potpuno novu životnu filozofiju i oni su me upoznali sa svetom, visokim svetom, zapadom. Kaže, ako ubiješ jednog čoveka, ti si ubica. Ako opljačkaš trafiku, ti si lopov, kaže. Ako ubiješ hiljade ljudi, ti si narodni heroj. Ako opljačkaš čitavu zemlju, ti si, kaže, reformator, ti si vizionar, ti si... I onda sam ja shvatio kako to vlada, i zato su moje simpatije uvek bile na strani tih usamljenih heroja poput tebe. Ja ću sad da vam kažem šta je meni jedan prijatelj na Facebooku poslao, i to je toliko slatko da mora da se kaže. Da li je neka proza, pesma, šta je već, ne znam, zove se Ironija života, i piše: zubar ti želi da ti se pokvari zub, lekar želi da se razboliš, mehaničar želi da ti se pokvari auto, sudija da napraviš prestup da te osudi, samo te lopo voli. Znači, negde je smešno. Znači, lopov, pravi, iskreni lopov. Ali pravi, govorim o ovima o kojima sam ja pričala, ne govorim sad, ne ulazim, znači, vrlo sam se ogradila po pitanju kriminala. Da, gledateljka koja putuje u Grčku nam je na vezi, dobro jutro vam želim. Dobro. Dobro jutro, poštovanje, izvolite, spremni ste za polazak u ponedeljak 9. jula. Ja sam spremna. Jesmo vas obradovali? Evo, kako niste, 15 godina nisam bila na moru. Evo, poklanjamo vam i knjigu. Na letovanje. U Grčkoj. E, hvala vam puno. Odakle nazovite i koliko dugo niste bili na moru? Zovem i Železnik, Anđelka Radovanović je na telefonu. Pa jedno 10-15 godina nisam bila. Stvarno.
E, pa onda nam je puno srce da smo vas obradovali. Kad odete u Grčku, vi ćete shvatiti da je Olja tamo nacionalna heroina. Da o njoj govore kao o holivudskim glumicama. Ponesite knjigu ako ne treba, ako nemate novca, dovoljno ne plaćajte. Samo knjigu pokažete plaćeno. Samo knjigom u Grčkoj možda se uđe u bilo koju diskoteku. U restoranu ne naplaćuju ni večeru, ni ruč. A može u policijskoj stanici da date otiske. Sve zavisi kako se. Sve zavisi gde želite da se krećete. Da, ali pominjate te ljude sa kojima ste sarađivali, da tako kažem, poznavali se. Poslovne partnere, da kažemo. Svi ste se, većina se ostvarila u ulozi roditelja, je li tako? Ne. Ja o posljednjima kojima pišem, to su jako mladi ljudi. A jako mladi ljudi. Da, samo je jedan, a ostali ne. Ali postoje i oni koji se ostvaruju. Vi imate sina, ako se ne veruje. A kako je tvoj sin reagovao na sve to? Kako razgovarate sa decom o svemu što se dešavalo? Moj sin je... On je najveću štetu pretrpeo moj sin. Ja sam negde, osim što sam sebe žigosala, ja to sam zaslužila, žigosala sam i njega. On je također košarkaš. Košarkaš je, dobar je momak. On je bio u Americi. Bio u Americi i studirao i završio srednju školu u Americi. Znači, on je jedan dobar momak, ne voli da ga pominjem i ovo eksponiranje. Ja ću samo to tako preleteti, jer je dobar primjer. Da on nije takav momak kakav je, ja ne bih imala pravo ni da napišem knjigu, ni da izađem, ni da pričam na ovu temu, ni da ljudima dajem neke... A on se borio za tebe, posjećivao te u zatvorima. Jako, jako. Kad je dolazio kod tebe u zatvor, on nije mogao da te dodirne. Vi ste morali kroz tako da se... Da, naravno. Svašta je preživao i ostao je jak. Hvala Bogu da ima neku snagu duha, verovatno negde je genetski. A šta su mu druga deca govorili? Deca su često bezdušna. Nisu. On je toliko bio jak da je negde, da bi opravdao mene i da bi negde sa sebe skinuo taj sramni žig, jer on ga nije zaslužio, on je to kontra odreagovao. Kao mali odmah je krenuo u školu da bude bolji đak. Pa jedno vreme bio neki đak generacije, možda u petom, šestom razredu se izdvojio da je možda i najboljim u tim šestim razredu slagaću, ali nešto tako je bilo. Pa je onda na treninzima postao aktivniji, borbeniji. Negde odgovorio je jako na grčku tragediju, ali pozitivno. E onda kada ljudi vide da to dete ide u kontrapravcu i roditelji, prvo su roditelji to prepoznali, onda su ga roditelji jako podržali, a iz kuće ide sve. Kada su roditelji podržali moje dete i vidjeli koliko on se negde želi da bude pravi, dobar i da sebe odvoji od te priče i da možda mene opravde, jer smo mi silno vezani i volimo se, onda su roditelji negde stali na njegovu stranu, a samim tim i deca. Tako da on nema taj negde, ali da nosi taj negde, žig nosi. Vi ste jako elokventni, divno govorite, divno pišete, slikate. Bili ste vrlo uspešna košarkašica. Šta je vama bio san sa tih nekih 20-ta godina? Čime ste vi sanjali da ćete se baviti? Ovdje su bile neke reprezentativke i funkcioneri Košarkaškog saveza. I o tebi su govorili kao o košarkašici. I svi su te hvalili. Drago mi je. To je divno. Znači, okej, pa nemam ja tačan sada, sve smo ovo lepo nabrali, sve moje lepe osobine. I tako jeste. Ali jedna je dovoljna da sruši sve te lepe, ludilo, na primjer. Čekaj, tebi je dosadno bilo da budeš čuvena košarkašica. Lepo si živjela u Atini. Pa dobro, treba tu određena doza ludila da bi sebi dozvolili kao žena. Čekaj, tebi je to dosadno bilo. Hajde sad da napravimo, molim, gospod Marić uvijek da napravi neki skandal. Sad dosadno, iz dosade, baš da sve to uradiš i nije. Malo te povuče i neki ekonomski moment. Povučete moguće neka sloboda. Sa tim ti si izborio neku, moguće sad ovo zvuči neverovatno, priča zatvorenik i dobio si slobodu. Da, ja sam osvojila neku stravičnu slobodu. Neku slobodu koju... Da smiješ da uradiš što niko ne sme. I smem da uradim što niko ne sme i smem da dođem u Srbiju. Ovdje bogati ljudi, biznismeni, milioneri, i oni znaju dokle idu i ne smeju sa svojim stavovima. I oni možda imaju neki stav sličan kao ja, ali neće izaći javno i to reći. On mora da je negde... Ovdje si i bogati boje svoje senke. Upravo tako. Znači, jedini taj koji može da se vrati negde iz belog sveta i da priča šta hoće, može da kaže šta god poželi. Ne zanimaju ga institucije, ne zanima ga pravosuđe, ne zanima ga policija, ne zanima ga biznisme, ne zanima ga ništa. Toliko si sloboda, nemaš prava. Ali s tim bogatim ljudima dok su bile sankcije... A ti si faktički bogat, a ne robuješ. Ti se družila s njima u Atini. Atina je bila tad sklonište tih bogatih ljudi. Da, upoznala sam to Vanju Bokana, ako mislimo na njega. Jesam, upoznala sam Vanju Bokana. A da kad ste vi bili u strahu? U strahu? I se uplašila nekad? Pa to su trenutni, da. Imaš te strahove normalno pred... Strahovi su najveći pred izvršavanje nekog dela.
I to je u stanu kad se pripremaš. I cijela ta grupa, to su najhrabriji ljudi. I to kad kažu ti, ja se ne bojim, ja adrenalin, neki da, ima adrenalina, on se probudi kad je akcija. Ali ta neka trema i ta neka priprema, ona postoji kod najhrabrijih ljudi. E, koji, oni najhrabriji i najbolji su oni koji dođu, prevaziđu tu tremu, stanu i kad krene taj posao, oni funkcionišu kao roboti. Oni više nema straha, nema više okretanja i razmišljanja. Samo je krenulo tak i krenulo je kao automati, kao roboti. Oni su to odradili 100%. I kad se sve završi? I kad se sve završi, onda smo jako sretni i slobodni. Bogati, a čekaj, sretni, proslavljate to bogatstvo? Kako ne, ali ne proslavljamo nikako tamo na licu mjesta, još uvijek smo u opasnosti. Onda dođemo u Beograd i odemo po tim klubovima beogradskim. Čekaj, divljate po Beogradu? Pa ne divljamo. I potrošite sve to? Pa potrošimo kako volimo, bezbrižni smo, slobodni, opušteni. Eto, idemo po lokalima, poštenom svijetu, ostavljamo pare. A taj strah da te ne uhvate? Da, postoji, ali ne, normalno dođeš ovdje i zato si ovdje opušten. U Srbiji nikad nije postao strah da me ne uhvate, jer nemam ovdje nikad, niko od nas nije imao nikakav problem. Čak, ovdje u Srbiji nemaš ni... Ma ne, imam parking servis. Parking servis mi je napravio skandal. A ovi veći od tebe nemaju ni parking servis, oni vode računa. Da, oni više paze na novac. Ja sam tu galantna, nisam pazila na parking servis. Parkirala sam se gdje hoću, pa sam onda ušla u zatvor, pa su mi se nagomilili parking servis. Čekaj, pa sam tebi su čak i parking servise na tome. Naplaćivali su mi, ja sad otplaćujem parking servis i Total TV za ovih 5-6 godina, što mi nije bilo ko se sjetio Total TV. Dok si bio u zatvoru. Da, i tebi ko su... se sjetio parking servisa i Total TV-a. Jao državo, jao pošteni svete. Imam neke silne kamate, jedno vraćam, dogovaram se sa sudskim izvršiteljima, a mene nije bilo 6 godina, ludilo jedno. Pa bilo si na službenom putu. Opravdano odsutna, mjesto znači, da mi napišu. Znači niste parkirali, niste gledali TV. Ništa od toga nije bilo dokazano, ali eto, nema veze, plaćat ćemo poštenima, mi nepoštenima. Evo, ja sam tebe posjetio u pratnji čerke bivšeg grčkog ministra odbrane. Ono, nju si upoznala u zatvoru, da, pa je ona izašla. Da, pa je onda ona izašla, ona je odležala 2 godine, 2,5 godine. Jer njen otac je sve te račune, kuće, sve je to prijavljivo na nju i tako da ona sve, ugledni arhitekta se našla u zatvoru. Jeste, zaista, ugledni arhitekta i žena koja nije mrava zgazila i nema nikakve veze sa kriminalom i koja je... Ali ona je oduševljena s tobom. Kako neće Evo, biti? Evo recimo, tokom vožnje od Atine do Tive, ona je o tebi pričala kao nekoj filmskoj junakinji. Ti si nju toliko fascinira. A kako neću, živi sa mnom godinu dana, živimo zajedno, jedna žena koja nikad ne laže, sam časna, iskrena, odgovorna, disciplinovana, slikam, menjam zatvor, sve ono što se ne smije, ja smijem. Od najgoreg zatvorina koja postaje najbolji, ona gleda čudo, ona me upozna i pre mog bekstva, vidi jednu sportiskinju, vidi odjednom bekstvo, uživo gleda jednu ženu buntovnu, nevjerojatno. Čekaj, jesi njoj rekla da ću da pobjegneš? Nisam joj rekla, to mi je nekako neka rana na srcu, ali mi je oprošteno to, ja sam nju negdje malo iskoristila, jer sam pomoću nje stigla do tih prostorija, njen utjecaj je ogroman bio, normalno da je njen otac ministar odbrane bio 20 godina, da on i dalje bio utjecaj, nikad ušao u zatvor, ti imaš neke veze. Je njen sigurno. Otac izašao iz zatvora? Jeste, izašao je, ali posle silnih muka. Evo ovdje su mi razni naši ministri, generali, govorili o njenom ocu, da je bio prijatelj Srba, da... Kako veliki! Isto gentleman kao Pink Panteri. Oto široke ruke, ruže, ženama po 1000 ruža su se tu bacale. Malo iskočuje znači, realno. Znači, i među ministrima ima tih častnih ljudi, kriminalaca. Ali odmah koji... idu u zatvor. Vrlo su retki. Ti koji idu, to su retki. Koji su džentlmeni bacaju, on je bacao to. On je bio čudo. I on izlazi u susreti narodu, nije on samo krao. E, ali ne vole političari takve. Ta ide odmah u zatvor i gotovo. Ne, određeno u Grčkoj. Znači, on je praktično poslat u zatvor za sve druge političare koji su krao. I za tu galantnost. Ne možeš ti da budeš emotivac kad si političar. Kakvo razbacivanje. Treba da si skroman i da kažeš nemamo narode, gladni smo i mi i naše porodice. Ne, treba da se političari ponaša kao socijalni skupaj. On se nije ponašao. On je bio širok. I prema narodu i prema sebi. To kao drug Tito. I kažnjeni. Kao drug Tito. Užimo, a davo je narod. Eto, on je kao drug Tito. A posle su došli ovi koji su uzimali samo za sebe. Ovi koji su skromni, nose ove guze. Ali dozvoljeno biti emotivac u vašem svetu? Nije dozvoljeno. Ja sam kažnjena. Ja sam samu sebe kažnjavala zato što sam bila preterani emotivac. Ulazim u zatvore uglavnom iz emocija. Policija ne može ništa. Oni su
tako aljkavi, naročito grčka policija. Ne bi se s ovom našom nešto suprotstavljala, vidim da su malo agilniji i pametniji. A ovi grčki su tako aljkavi, ja mislim da nisam emotivac, ja bih 1000 godina nikad ne bi izašla iz kriminala. 1000 godina bi rovarila po Grčkoj. Znači emotivnost vas je koštala? Da, da. Emotivnost se plaćaš u bilo kome, u bilo kom zanimanju. Ali ti si tako šarmantna, da umeš da obrvatiš ljude. Ti recimo ne bi bila velika potreba da se to pljačkaju, to je i u Vevernice. I to je istina. Ti bi mogla te gazde tako da obradiš, da oni tebi sve daju. I to je istina. I to sam nešto primetila. Evo me sad u Beogradu, bavim se ovim medijima nešto kratko. Kod mene sve je rešeno. Ja odem taksijem, vratim se sa nekim mojim obožavavcem, on me odmah negde nađe pa mi počne da me vozi negde. Ja odem na ručak, odmah neko iskuči i plati ručak. I ja mi na Instagramu dobijam poruku policajca. Eto imam i poruku od policajca, časnog policajca. Koji ti se divi, policajac? Da. Eto, to je častan policajac. Znači, ako postoji, ako je odgledao neke emisije u kojima sam ja ozbiljna, znači ne ovako kad ja i vi, Mariću, ovde pravimo paradu i zabavljamo narod, kad bi pogledao, na primjer, Balkan Info, gde ja 3 sata pričam, taj neki policajac, ako bi to odgledao i ako bi mi se javio, bi bio častan policajac. Ako bi mi sudio, to je neki nečasni prodaje drogu negde. Da li ti šalju bračne ponude? Preko društvenih. Imam to. Sada sam. Ne vide ljudi da sam starica. Ne žele moja lepa i čista duša. Oni tebe doživljavaju kao top model. Kao na onoj fotografiji kad te vode u Isis. Ja imam jednu dobru i čistu dušu. Imam jednu iskrenost koja izlazi iz mene i osvaja ljude. Pritom je u zadnje vreme pomogao, osim moje iskrenosti, šarmantnosti, divote i lepote, 2 osobe su me učinile lepom. To su Nebojša Babić, umetnički fotograf u Beogradu koji od žabe napravi lepoticu. Znači, on me je naslikao i čovjek je napravio mnogo fotografija koje ja negde stavljam na Instagram i ja pružam sliku neke nedodirljive lepote. Ja još jednom narod pozdravljam i kažem, ljudi, to je obmana, to je jedan umetnik me slikao. Nebojša se to uradi na poseben način. Jedina istina je da sam ja... Ne, ovo si ti, ovo nije Photoshop. Nije Photoshop, ja sam, ali on je umetnik kada te naslika. Ali ja mislim da on zna da izvuče najbolji svakog slika. Naravno, to je kao slikar. Znači, jedan umetnik je od mene stvorio ikonu, a ja sam, ljudi, jedna stara baka. A moram još jedno pitanje. Ikona našeg doba. I da pomenem još tu drugu osobu. Molim vas pa da odgovorim na ovo. Druga osoba je šminkerka Aleksandra. Jedna divna osoba koja jutros nije stigla mene da uradi. Znači, ali u prethodnim nastupima... Naša šminkerka Mira te... Evo i Mira. Zahvaljujem se i Miri. Napravila me da ne budem mrtva baba jutros. Odišao izgledaš, evo vidimo. Moram jedno pitanje. Sve vreme razmišljam o tome od kada ste ušli. Imate oko 2 metra visine. 192, ali sam stavila štiklice da bi uplašila gospodina Marić. Marića je najteži protivnik on. Sedeo je, nije se mrdnuo. Ovi moji na društvenim mrežama, na svaki neki nastup na koji ću izaći, oni mene bodre i podržavaju. Ovo je prvi nastup, oprezno Olja sa gospodinom Marićem. Oprezno Olja. Čite mi, dozvolite da posle slikam sa sve tim štiklama pored gospodina Marića da stavim na Instagram. Ako želi gospodin Marić, ako ima srca za takvu stvar, ja sam zbog njega stavila ove štiklice. Pitam vas za visinu. Tako da u ovom trenutku 192 i ove štiklice jedno 5, pa 197 u ovom trenutku. Brat, bratu, 2,5 metra. Da skratimo, priču 2,5 metra. U Grčkom. Imam neki izveštaj posle mog bekstva, to je vanredni dnevnik gde Grci izveštavaju moje bekstvo i šokirani su. Reporter je na licu mesta i Grci su ljudi koji vole da fantaziraju, oni su maštovit narod, divan, ja ih volim, ja njih obožavam. Znači, ali oni vole da fantaziraju, a kad se nešto stvarno desi što liči na bajku i fantaziju, oni iskoče totalno iz realnog. Znači, taj reporter, ja sam to gledala skoro. Šta je rekao taj reporter u TV dnevniku? On je urlao. Smeju se i reporter i ta žena na dnevniku, raduju se. Taj čin bekstva negde je buntovana, naroče to je žena uradila to i ona je ismela jedno 150 policajaca i čitavu državu u toj policajskoj ulici i to je negde stvarno fantastično. I sad oni u toj čitavoj fantaziji nadomeštavam se i ja sa tom svojom visinom i sa tom nekom svojom pričom po novinama, jer i novinari vole da mi dodaju, pa su me novinari napravili nekom top modelom i lepoticom. Ovaj gospodin je čuo da sam bila košarkašica i da sam ne znam koliko visoka, a on je onda dodao to još, pa je ovako izveštava. Kalonije na grčkom jedna reč koja nema prevod u srpskom. To je lepše od top modela. To je neka
super, super boginja, lepotica, neka žena nestvarne lepote. Znači, on je mene nazivao kalonije, pobegla Ano apodiometra, to je više od 2 metra. Znači, oni su mene proglasili 2,5 metra, lepotica pobegla. Boginja je pobegla iz zatvora. Pobegla je lepotica od 2,5 metra. Znači, nisam bila 192, nego preko 2 metra. Znači, sve su ne, dodali i napravili jednu priču. Zato sam ja u pravu kad kažem da si ti ikona našeg doba. Da se tebi više dive nego... Ja ću se truditi da iskoristim negde ovu svoju negde avanturu, priču, zanimljivu ljudima, a negde moju časnost, poštenje i poruku koju ja negde pošaljem, da ljudima budu uzori, ne ja bukvalno, nego ljudi časni, da Pink Pantheri pošalju da su možda časniji, Pink Pantheri su možda časniji ljudi ovde u Srbiji nego političari, nego lekari, nego pekari, mesari. Pink Pantheri su posljednji, pored Novaka Đokovića, uspešni brend iz Srbije. Bilo bi divno da mi pošaljemo neku časnu poruku ovde u Srbiji. Da kažu, Bože, kakvi časni ljudi. Da napravimo neki... Ovo je naš san. Pink Pantheri su naš san, najopasniji ljudi na svetu. Ali da budemo ovde dobre mace, koji ćemo da pravimo neke dobre akcije, a da budemo divlji lavovi, tigrovi tamo negde. Da, koji smo pokorili taj zapad. Da nas se plaše na zapad, baš Robin Hoodovski, da nas tamo se plaše, bogatija, a naši da nas vole. Za visinu, evo razmišljam o tim vašim akcijama, otprilike dokle ja mogu da dosegnem. Ne možete. Pa ne mogu, ali eto tako. I nekako mogu da zamislim, na primjer, onu policajku u cijeloj toj akciji, sitna jedna žena koja je brza i to. A, dovoljno, ona drska i bezobrazna da bude. Kad si sa lisicama, taj policajac ovoliki je 2,5 metra. Kako ste vi prolazili neprimećeno sa, što kaže Grk, preko 2 metra? Nema tu neprimećenosti. Nema, Pink Panthera nisu ta sa filmova, kriješ se i laseri. To je jedno divljaštvo. Ali svaka sigurnosna kamera uhvatila je tebe. A nikoga drugog u akciji. Ma ne, nema to veze sa kamerama. Ne šetaš se ti ispred kamera, ispred kojih ćeš nešto raditi. Ne, uhvatili su te neke kamere. Pa neka, me uhvatila neke druge. Nisam obratila pažnju, opasnost je bila s neke druge strane. Uglavnom, se kriješ ispred kamera i ispred radnje koji su ti neki cilj. Znači, njima ne prilazi niko. Priđeš si. Kad si njima prišao, u fantomkama si prišao, gotovo. Evo, kažete i sami za sebe, to vam i povratne reakcije pokazuju da ste šarmantni, neodoljivi. I sad ja vidim da mi stižu poruke, naravno četiri razgovaramo, ali sam samo jednu ovako krajičkom oka videla od mog brata. Pozdravi caricu, želim knjigu sa posvetom. Jel može? Normalno. Evo, biće. Rešeno, poneli smo više knjiga. Imamo i za more, da pošaljemo ovu gospođu na more sa Pink Pantherima. Imamo i za brata. A za koga nema knjiga, odmah neka kupe. Ko nema, odmah ne trči na kiosk i to da reši. Jer ako kupi danas, kupit će. Sutra možda neće već biti. Možda neće biti. A ako me sretne u gradu, potpisat ću mu sigurno. Ceo moj život avantura i vidim da privlačim region. To je možda zanimljivo, da ispričamo nešto iz regiona. Da, šta je? Šta se desilo? Došla mi je ekipa TV Nova iz Hrvatske. Proveli smo jedan ludi, nezaboravan dan. Bili smo na Kalemegdanu u Knez Mihajlovoj. Privlačili smo pažnju, snimali smo me čitav dan. Jezivo, lepo smo se družili. Oni su već stavili na Instagramu te slike. Čekaj, ti si najveća reklama za Beograd. Evo, gospodin Ivan, se zove Čorkan, je napravio reportažu o meni. To će biti večeras na TV Novoj u Hrvatskoj. Moj uticaj se širi, Crna Gora je savladana, oni su naši. Pa da je ovakva djevojka u Crnoj Gori da ne bude omiljena, mora biti. Ostala Republika Srpska da ne pričam, Bosanci su moji, taj bošnjački deo. Tamo sam igrala u Jedinstvu Aida, pa oni mora da me vole jer ja njih volim. To je gotovo rešeno. Makedonija također moja. Slovenija, u njoj sam igrala. Ceo region moj. Da li će knjiga u Grčkoj da se pojavi? Svuda će se pojaviti knjiga. I se prevodi na Grčkoj? Prevodi se, kako da ne. Sljedeći cilj je, ali ja imam knjigu 2 već spremno od septembra. Ova se već prodaje duže. Evo za kraj, da sad imate ponovo 19 godina, da li biste opet birali ovaj način života? Šta ste naučili iz negativnih iskustava koje ste također imali? Ne, skoro ne razmišljam uopšte tako. Kad bi me neko vratio u to, sve što se nije desilo, nije moglo da se desi. To je život. Razmišljati o tome, jao, kad bi bilo, da bi bilo, to bi bilo neko kajanje, jedan život u uspomenama i u prošlosti. Ali ne biste volili da vam sin krenu tim putem? Nikada, nikada. Moja poruka je jasna. Nikome ja ne predlažem kriminal, idite u kriminal. Moji izlasi sad po emisijama, nekim koji duže traju ozbiljnijeg su karaktera, su jasna poruka šta ja želim i zašto ću se boriti. Borit ću se jako za prava zatvorenika, ali jako, bit ću sve zatvore, već imam
imam ponude nekih nevladinih organizacija, mislim da su neki dogovori napravile u Crnoj Gori. Da li ćeš bivšeg supruga posjetiti? Sigurno. Pa sigurno. Još ga nisi posjetio zato? A, posjećam ga redovno, ali mislila sam da ga posjetim, znači, uz dozvolu Ministarstva pravde, javno, da napravim promociju knjige, da podelim knjige zatvorenicima. Ne, daju si... Da li hoćeš da snimimo susret tebe i bivšeg supruga u zatvor? I da odigramo jedan valcer na zla. Jedan tango argentino. Ajde, to je sljedeće snimanje, je li tako? Pa on je najšarmantniji čovjek na svetu. On tako divno igra, a ja sam kao jedno drvo. Pa zašto je bivši? Pa bivši je zato što je bivši. Da su je toliko savršen. Pa zato što ženska roš voli žene, ne mogu ja s njim da se jursam i na što to liči, a ja sanjar. Ja samo sanjam jednog, a on sanja 10. Znači, ne mogu ja tako... Čekaj, on gleda tebe i sanja 10 žena. Ne znam, nemoj da vređam sad dame. Sad u zatvoru možda... Nadam se da se promenio. Čekaj, on sanja tebe u zatvoru i neke druge žene? Ne sanja, on ima drugu damu koju sanja, piše joj pesme i voli je. Nadam se da će promeniti svoj karakter i da će sa njom postati sanjar pravi jedan jedin. Samo će biti jedna žena u njegovom životu. Ja možda nisam bila prava. Ali mi smo drugari. Mi ćemo ga posjetiti u zatvoru i snimiti to. Da vam kažem nešto, on je više na ulici nego vi. On dobija non-stop izlaske, on trči na maratonima, svim beogradskim... Čekaj, on trči na beogradskom maratonu? On je bio na beogradskom maratonu, onda je bio na novosadskom maratonu. Onda je posle tog maratona stigao da prođe negdje gradom, tako umoran, ali nema veze. On se presvukao lepo i video grupu žena koje su se možda malo i napile. Bile su vesele, starije gospođe, slavile su neki rođendan u sred dana. Onda je on prišao i odigrao sa njima jedan ples, to ja imam na video snimku. To je strašno. Znači, to je jedan čovjek pun energije, snage, sreće. On će da živi 1000 godina. Ako me gleda, a gleda, verovatno, pozdravljam od CZ i sve robijaše ovoga sveta, buduće, bivše. Evo, mi smo inače najgledanija emisija u svim zatvorima. Pozdravljam u sve zatvorenike. Dragi moji zatvorenici, doći ću vam po svim zatvorima podeliti knjige. Volim vas i želim vam da izađete što pre. Dajte da izađemo napolje i da pokažemo poštenima koliko smo mi pošteni, koliko smo časni. Da ih možda nešto naučimo. Evo, čak i ljudi u psihijatrijskim ustanovama, ludnici, misle da su ludi oni ljudi koji nisu ludnici, da su oni jedini pametni. Evo isto ja tako. Tako i ovi u zatvorima misle da su jedini pošteni, a da su na slobodi lopovi, obični. Pa ja sad sve što sam više na slobodi, više sumnjam da mnogo ima lopova ovdje na slobodi. Više na slobodi nego u zatvorima. Više na slobodi. Ja se sve nešto, više se pazim ovdje na građanskosti. Šta mislite o gostovanju ovog jutra? Pa mislim da smo bili zabavni, ja i Gosan Marić, to je taj paket zabave. Uvijek veselo i ekscentrično. Udri brigu na veselje. Udri i uvijek ekscentrično, nikad ništa tako, normalno tako. I obično. Ništa, samo normalno, to je dosadno. Normalno je dosadno. Gospodin Marić toliko je inteligentan, da on je odigrao sve nivoje igrice ove životne i on se šalje poruke totalno ekstremne, koje ni on sam ne veruje u njih, ali mu je zabavno. Znači, to je divno, jer je on došao do tog petog nivoa do koji normalno sve ne može doći. On je ovo naš, ovo je moj idealizam. Tako me hvališ, nemoj. Ne, ovo je moj idealizam koji ja sad imam, s kojim ću umreti jer sam utopista i sanjar. A Gosan Marić nikako to nije, jel tako? On je praktičan čovjek. Znači, on je to prevazišao pre jedno 30 godina, bavio se deca komunizma, hteo te glavonje da skine i onda je shvatio da svaki novi je sljedeći gori. Tako da on odustao od toga i sad širi neki ekscentrizam, zabavu, hleba, igara i ludilo. Što će da se bavi ovim stvari kad zna da ne može ništa narodu da uradi? Ja sam idealista i sanjar i ja ću svoje da teram. Ti si me pročitala sa svojim životnim iskustvom. Ovi drugi su narodu upropastili život. Ja ne mogu da mu popravim život, mogu samo da ih zabavim u ovoj teškoj situaciji. To je problem. Da vas zamolim za fotografiju, gospodine Mariću. To je problem što narod stikli. A što ne mi sedeći? Lepši smo sedeći. Nekako sedeći se slažemo. A imamo i tu ekscentričnu notu nas dvoje. Tako da idemo jedan uz drugoga. Samo ako ne ustanemo. Ako ustanemo, kraj. To je kraj naše veze. Hvala vam najlepše. Samo da se ne probudimo. Samo da se ne probudimo. Da smo još u snu. Hvala. Idemo do Marka Dološa. Dobro jutro, Marko.